Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča. Danas ponovo radimo treping, ali kroz jednu zanimljivu oblast. Danas ćemo da pokrijemo gornja i srednja vrata. Ono što treba da kažemo na početku, da učenike učimo da delimo ljudsko telo na troje vrata. To su gornja vrata, srednja vrata i donja vrata. Tako se obraćamo žargonski. Gornja vrata nam podrazumeva rameni pojas i glava. Glava nam je naravno od stakla, tako je tretiramo i tako je i čuvamo. I recimo imamo, direkt ćeš mi neki Nikola dati, napadamo gornja vrata, kroše mi daješ to, evo ga tan sao, može bio sao neki da odradiš. Evo ga, znači to su stvari koje mi radimo da bismo zaštitili tu staklenu glavu. Međutim, srednja vrata, pokazat ću na sebi, evo, podrazumeva recimo ovaj pojas i takođe je jako osetljiv deo, da, ima tu vitalnih organa, imate pleksus, imate vita rebra, znači ceo taj respiratorni sistem može da se blokira, ne mora čovjek ni da dobije udarac u glavu, može da dobije u pleksus ili u rebra i da bude nokautiran dole, da bude zaustavljen. Znači, šta je važno i zašto se bavimo ovom temom danas? Možemo samo da pokažemo nešto kako štitimo ta donja vrata, pošto smo sada odradili kao gornja vrata. Može, na primjer, direkt u telo, pa tu sam udar ili kroše. Evo ga. Može, tu, može šut jedan, evo ti, može, tu sam. Ili hook kick, tu sam ušao da mogu dalje da radim i tako dalje. Znači, napadnuta su bila srednja vrata sada. Ono zbog čega se bavimo ovom temom danas je što ljudi, recimo, na određene finte, imate hop finta, šutnete jednom, pa onda iscimate protivnika, on spusti obe ruke i sad, Nikola, možeš u desni stav da staneš da bih se obratio, recimo, pucneš prstima dole, opa, ja spustim obe ruke dole i on me jednostavno pronađe kao da se ništa nije desilo. Ono što je važno... Ili cimem nogom, nebitno, kolenom, da hoće da udari. Tako, videli ste šta sam uradio. Spustio sam jednu ruku, ali mi druga ostala gore. I to je ideja priče. Da ne spustim kad cimne kolenom, opa, obe ruke dole, tako dalje, da me prevari i da mu ostavim glavu otvorenu. Šta je ideja? Da se taj nezavisan rad ruku razvije. Što znači da kad on uradi direkt u stomak, možeš levi direkt da mi daš, hop, da ovu ruku visoko podignemo u visini glave. Znači, kad radi dalje, evo ga, tu je. Ili, recimo, može taj direkt isti, a direkt u glavu ide. Hopa, ajmo da stanemo u levi stav. Može prednji direkt dole, što je evo me, tu sam ušao da bi išao, radio dalje. Jel imaš da kažeš nešto u vezi sa tim? Pa, to je otprilike to. Hteo si samo da se vratim da bi bilo ljudima jasnije, kao u školi kad cimnemo za genitalije. Zbog čega, da? Pošto je to osetljiv deo na telu. Pričali smo o tim, u stvari, refleksima. Jedini refleks koji je urođen i koji ne može da se anulira je očni refleks. Znači, kad krenete dobijete udarac u oko ili čak u region, predelu oka, u taj region dobijete udarac, to su stvari koje mi ne možemo da anuliramo. Genitalije, da, isto reproduktivni sistem i onda smo primorani da to čuvamo, dosta je osetljivo. Međutim, kroz trening, kroz vežbu dešava se da čovjek dobije šut u genitalije, da ne reaguje, da ide dalje, da rešava svoju priču. Adaptira se, poznato mi je i tolerancija na bol je mnogo veća i ne obraća pažnju, funkcioniše dalje. Treba da znate da kad dobijete šut u genitalije, da treba još par sekundi
da bi čovek dobio onu bol i da počne da se spušta i tako dalje. Šta je još važno? Da ta priča mora da bude potpuno jasna. Kad dobijem udarac u genitalije, bapa, dalje radim dok dođe, uopšte me ne zanima, znači bol. Nije me nokautirao, nije me zaustavio, bol ne postoji. Dobro, samo ovo sada još. Suština priče gornjih donjih vrata je da kada ide direkt u telo ili udarac u telo, svejedno, da ne spuštamo obe ruke dole. Uvijek da radimo jedna gore, jedna dole, jedna, tako? Da. Mi ćemo pokazati jedan drill koji pokriva gornja i srednja vrata i uradit ćemo nešto što je priprema za buduće epizode gdje ćemo malo jednostavnije stvari prikazivati jer ovo ćete teško ponoviti. Hoćemo da uradimo taj kratki drill. Može direkt da uvedemo ljude u drill malo. Ajmo zašta od direkta pa krošet. Evo ga, tu je, bap. Ako se čovek zaštitio, ja sam ovde, spuštam ruku da ga opet udarim, bapa. Hoćemo u desni stav da stanemo zato što da se bolje vidi, može. Evo ga, kroše, udario sam ga. Idemo, zaštitio se, smeta mu, papa, pronalazim sebi put. Ali... Dodam zaštitu. Tako je, može. Evo ga, tu je, zaštitio se. Pošto se zaštitio, hoće da odgovori odmah, jer hoće da preuzme inicijativu. Tako je, hoće da preuzme inicijativu, idemo ponovo to. Tu sam, hop, bapa. On hoće da preuzme inicijativu i to mu sada polazi za ruku. Međutim, šta drill daje dalje? Direkt isti taj, idem tu, išao sam tu, opa, zaštitio sam i udaram. Evo su srednja vrata, gađam vita rebra. Ajmo levi stav da oni mogu da vide, da publika može da vidi. Znači, gledalci, tu sam, vidite kako sečem dole da bih odavde opet ušao sa udarcem koji će mi dati prednost. Imate inicijativu, imate preuzimanje inicijative i imate zadržavanje inicijative. On je ovim udarcem imao inicijativu, bapa, međutim ja sam pokušao da je preuzmem. Nastavljam dalje, on je zadržava sada. Glum. Ja ulazim dalje, sad on udara šamar, tu, spuštaš mi ruku, tako je, ulazim u priču, sad on udara i evo ulazimo u drill. Hopa, jako je komplikovano i prelazimo na drugu stranu, tu sam, hopa, tu sam i onda polako, postepeno, opa, ubrzavate elemente, opa, tu i tako dalje. Ovo je prikaz kako da na jedan zanimljiv način, da vam ne bude dosadno, da ne bude osadi. Idemo, gledajte, znači borilački, stani u desni stav, isto bokserska tehnika, direkt u glavu, evo, svi to radimo. Ali vam je ovo na jedan zanimljiv način prikazano, tako je, da biste naučili kroz druge oblike da razvijate distancu i udarce. I da se ponovi veći broj ponavljanja, da vam ne bude dosadno. Eto, to je to. Nikola? To je to, ja ne bih ništa dodao. Eto, krenut ćemo od nekih narednih emisija sa jednostavnijim stvarima, jer su ovo jako kompleksne, složene stvari i napredne. Tako da će ljudi moći malo i da vide nešto, da im bude jasnije i jednostavnije i da mogu sami da vežbaju. Dobro, meni se sviđa ovo objašnjenje i gledajte samo da sumiramo razgovor. Znači, glava nam je od stakla, ruke su nam gore, čuvaju nam tu glavu od stakla, ruke su isturene ispred, da imamo prostor da apsorbujemo silu koja dolazi i to je to. Kad spuštamo dole da se branimo srednja vrata, ne spuštamo obe ruke, nego spuštamo jednu ruku, druga ostaje dole, znači razvijamo nezavisan rad ruku i verujte mi, to je jako teško. Ako ne radite to mozgom na početku, teško ćete doći do te veštine. Dobro, kao i sve mora se naučiti. Tako je. Vidimo se u narednoj epizodi, to je to, Nikola. Tako je, to je to. Živi bili. Prezentovali smo malo jedan trapping drill, vidjeli ste kako to izgleda. Ako ne poznajete ovu vrstu distance, malo je složeno, komplikovano, izgleda tako i jeste tako.
ukoliko se dobro uvežba i odradi, pokriju se uglovi, blokovi, odgovori. Sve to izgleda sutra jednostavnije za primijeniti i da se snađete i mnogo lakše sutra prihvatate kontakt sa protivnikom. Prikaz gornjih i srednjih vrata je inače moja potreba da prikažem ljudima, jer ljudi ne čuvaju glavu kao da je od stakla. Mi stalno usmeravamo priču ka tome, jer ovde nam je kompjuter, mozak je naš organ koji organizuje znači, sve što treba da odradimo. Ako je on ugrožen, sve stvari mogu da odu nizbrdo. Princip koji smo pokazali je usmeren ne samo na direktno borenje i na tuču, nego na sve segmente života. Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča.